Dorače, možemo da počnemo sa svojim temom konferencije. Pred vama su predstavnici Partizan NIS Vanja Marinković i trener gospodin Andreja Trinkjeri. Prvo će vam utiske nakon ove treće utakmice finalne serije izbiti Vanja. Dorače, često zvezdam u pobedi. Mislim da smo imali svoje šanse kroz celu utakmicu, ali nismo ih mi smo ovo došli u pratu, mislim da smo pred cijelo tehnice bili šanse, ali je to možda imamo neke ukočne šutere i možda neke iskustva su odrežili ovaj meč, ali ništa ne dostigne se već preko sutra, tako da čekamo puno halu i idemo na pobedu. Hvala, imamo i pitanja za igrača Partizana. Nema, sada ću se obratiti. Ima pitanja? Nije, ne, učinu Banje možda. Ajde, Banje. Sada ću se obratiti i trener Partizana, gospodin Andreja Trinkjeri. Blizu, ali nije smo bili dovoljno efikasni ključnim momentima. Skok nam je puno koštao i dve trojke da igraca su bile teške. Blizu, ali treba nam još skupa staviti jednu dobru obranu i jedan dobar napad. Skupa možemo dobiti utakmicu na strani. To je bilo ključno. Izvolite, imali pitanja za trenera Partizana? Thank you.